Evo vidite ljudi, kiša pada, odvajamo koliko možemo. Vreme je tako kako je. One hoće dole, dole im spustaj slobodno. Dole im davaj te šerpe. E to. Tako. I tog Šarenka spustio, ne vidi. Ćorav je. Ćorav je jaki Šarenko. Vidite Šarenka. Ja ga zovem debeli Šarenko jer se ugojio opasno. Šak se on ugojio, Nado? Viš ti koliki je mačak? Jak mačak, samo ga vidi koliki. A, nema, ali ćemo ostaviti njima ovdje. Pa kad budu došli posle, ja ću da im dam. E, ima kestica, ostavit ćemo, odvojit ćemo. Ja njima i ovako dajem posebno, pa ću da ih podignem. Mac, mac, mac. Mac! Ne, ne, otišli, otišli se one, doći. Ciske! Dajte ono parče za ovoga, da će ovu ostaviti tu da visi. U kesi je. Sad će njega da... Da, ostavi da visi.